sam tek juče saznao, rekao mi, ne znam ko mi je rekao, možda Miljan, ne znam, da je, brate, ona prošle sezone, prije svega nego što je to počelo, valjda s carem, da je ona poslala preko Mikija caru čokoladicu, istu koju imeni Snickers. Mali je toliko kvaran. Ma, brate, gledaj ovo, Mali radi transparentno neke stvari i zato ne mogu ništa da mu kažem ko je glup, ko ne vidi, e to je druga stvar. Da. A Mali nije da je podmuko da to ide ovako. On vidi da, kako ti kažemo, radi to pred kamerama. Jedino on u noći, pazite koliko je on. On je tvrdio, on je svim silama teo da dokaže da smo jajiša. Pazite šta ti je moć manipulacije. Tako je sve počelo od čokoladici, razumiješ? Bože, dragi, ajde za kulisu. Boga mi, tako su mi rekli. I onda sam pitao ostalo i rekli su i ostalo. Daj bre, nije normalan. On, ti si dala povoda, ti ne možeš pravo da pričaš. Znam da sam dala povoda da ljudi tako tumače. Da. Ali, brate, uopšte nije bila namera da se muvam s njim, niti bilo šta. Ja sam ti rekla, ja sam se zato javila da sam znala za čokoladicu, da znam šta sam mi prokomentarisala, si rekla, a meni nije jasno. Pivo, ne kupuješ mu više pivo. Nikad rekla sam ti, nemaš kontakte, nemaš. Ma šta će boli me, kure? Ti znaš da je on stalno bacao neke vajbove ka meni, da. Ne transparentno, ali je bacao. I ti si meni to govorila i rekla si mi da se sklanjaš i da tebi to ne treba i da ti vidiš o čemu se tu radi i da ti nećeš. I onda si mi rekla i za čokoladicu u krevetu da si, da si napravila glupo zato što si htjela da spustiš loptu, da bojiš se da se to ne pogrešno ne protumači. Da. Tako da će svako apsolutno odgovarati za svaku izrečenu klevetu o meni. Naravno, prikuplja se materijal i to je to. A vi samo nastavite. Još jednom bih pozdravila svog dečka i rekla mu da ga volim najviše na svetu. Da, on je stalno gledao u mene i to jest istina. I ja sam svaki put pogledala u njega, razumeš, kada prosto osjetiš, brate, kada te neko gleda, ne znam kada jasni, kada gleda žena, muškarac, ali on je toliko transparentno pilio da je to bilo strašno. Ja ne znam da li su to drugi ljudi videli, ali, brate, svaki put ovako pogledam i čovjek blene u mene. Deset će vapa sa lukom. Dobit ćeš i bakšiš. Reku, ajde, reku, ja ću spustiti loptu. Da bi on svaki put pre nego što će napraviti neku glupost, pogledao ovako u mene i onda rekao, ne rekao, Bože, rekao, ovako kao, znaš, ono, traži potvrdu od mene u mojim očima. Ne znam kako da ti objasnim to. Kad god hoće s nekom devojkom da uradi nešto, on ovako pogleda u mene i znaš, ono, znaš, kao, šta da radim, kao, ja čim vidim da ćete napraviti neku budnost, ja ako klimnu glavu, da, top, top. Svaki put to uradim. Naravno da nije top, ali mene boli uvo, razumeš? Mali, 10 će vapa sa lukom. Sljedeći put, i samo još nešto da kažem. Ovaj momak ovde, ne želim da mi se obraća, a svaki put kada mi se obrati, dobit će rečenicu Mali, 10 će vapa sa lukom za moj sto. Hvala. Ja sam htjela da imam nekog, razumeš, sa kim sam bila loša, umeđu vremenu da zasolim i njemu, razumeš, a onda zasoli drugima sa kojima sam ja isto loša. Ne znam kako da ti objasnim to. Kao da ga pridobijem. Ne znam kako da ti objasnim. To sam htjela da uradim. Nikakva namera, nešto, razumeš. Da, htjela sam da mu kupim pivo, da, htjela sam da napravi budalu i od sebe i od drugih. Ja sam ti znala kako je. Dobro, pa... Jesi se čula kako ništa više ne interesuje me, ono ja znam. A šta te voli? Pa ne! Katrinu od mene, skloni mi se, skloni mi se, ajde skloni mi se, ajde skloni mi se, ajde skloni mi se. Evo donesi mi deset ćevapa, ajde donesi mi deset ćevapa. Pa smijem da pitam za svog dečka, brem ne interesuje me ništa. Treba li, ne pored svih... Pa nisam rekla glasno, bre, tiho sam rekla, koliko puta je on došao i pitao nekog nešto, nikad u životu nisam ostala i odrukala nekog kad hoće da pita nekog nešto, nikad u životu to nisam uradila. Svaki dan. Nije fair ovo da mi rade više. Ne mogu, boli me mnogo dnoj kad se me boli, mnogo sam loša. Ja tebe od tebe kao tražim opravdanje kad ja tebe pogledam da ti meni kažeš... To je istina. To nije istina, samo da me gledaš. Ne, istina je da ti mene gledaš. Dobre, ne interesuješ me, čovječe, mani da se više. A kad sam? Onda nemoj da laže više. Vidimo se za 10 dana. A šta će biti za 10 dana? Šta duće s drugim godima? Šta duće, neko uće? Šta, ne razumiješ? Pa boli me.
Za sve to? Videć. Za sve? Šta ću vidjeti? A šta ću vidjeti ja? Videć. Pa ja da njim ležem kamo na meni govor. Ne, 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 prijetnja, jel? Prijetnja. Videć. Evo sad je bilo, obriši suze mala moja. Ajde. Plaće, plaće, čim ja dođem, prestani plaće. Odlično, okej, ajde. Znači ti pozitivno utičeš na Aleks zapravo? Naravno, pozitivno utječem. Samo ne znam čemu ovi je prijetnje, vidit ćeš. Jel prijetniš na prema glavu? Kako ti toliko glup da ni nekakvi, ja samo ne razumijem čime ona meni može ikada prijetniš. Vidjet ću za 10 dana. Evo vidit ću. Ugo ja reći, bura, zloše me kad meni je svi napadaju, doću ovdje plakati i ne dirajte me. Ali nije joj loše. Nije joj loše. Zbog čega joj loše? Zdravstveno joj loše. A što, brate, što je smiješno je to uraditi? To nije, brate, pa znam ja dobro, brate, prolazio sam takve stvari. Ovde su ljudi takvi da kada vide da je neko loše, pa evo ti prvi. Nisu ljudi džubrat prema tebi zato što si ti fina, razumiješ? Ti si prvi loš. Jesam, zato što zaslužuješ to. Si prvi loš. Si da zaslužuješ da ja budem dobar prema tebi, što sam dobar prema ostalim ljudima, prema tebi nisam. Zato što si govno najveće. Samo mi reći što znači 10 dana. Vidjet ćeš, ajde makni mi se sopće, te ne vidim džukat. Ajde džukac maknuti, pa neću plaću zbog takvih kao što ste ti, jer takvi kao što ste vi žele da ja plaćem. Vas to hrani. Ne, ja ne želim da ti plaćem. Ja sam zato tebi prišao da bi ti prestala plakat. Ti voliš nekog da vidiš kako plaćem. Ti si prestala plakat kad sam ja došao. Eto, hvala ti, sad se pomeri. Budi dobar čovjek i pomeri se, ajde. Ali ja stvarno sada nisam u nekom stanju i loše mi je i boli me sve i stvarno mi je loše. I meni bi bilo loše da sam radio stvari ko ona. I meni bi bilo loše. I meni bi bilo loše. To je ono što mene nervira. Sama si sebe zgazila, nismo te mi izgazili. Vidimo se za 10 dana, ili vidjet ćeš za 10 dana, da, kada se oporavim, pa možemo da se svađamo do prekosutra. Ovaj dečko nema ništa što bi, ne znam da kažemo, mene osvojilo. Ovaj dečko joj je momka vrijeđao najstrašnije, a ona je njemu kupovala i donosila čekoladice krišom, kupovala pivo. Što me štipaš? E da, čuo sam da pričaš za drugarima za to što je. Što me biraš, što mi prilaziš poslije svega i poslije one emisije, ona meni je štipa. Zato što je on to želeo. Ja želim da ona meni je štipa. On želi mene da izludi ovde, a ne samo on. Evo ja želim da te... Hoće se... Nikad u životu. A evo, čemu priču ja želim? Nikad u životu ja seksualno odnose imam sključio sa svojim bokom. Pa šta me onda štipaš? Apsolutno ne bi ništa imao s njom, to da se odmah zna. Ali nemoj mi onda prilazit, nemoj mi davat takve stvari. Zbog čega si, Aleksandra, onda flertovala sa Bilalom? Videli smo snimak kada ti on bacao čokoladicu. To nije flertovanje. On je bacio, ja sam se smejala i to je to. Dala čokoladicu Milici, nakon toga pojela čokoladicu Milica. S kim je podelila? Sa Markom. Ma nije bitno ko je pojao na kraju, nego ti znaš kako izgleda tvoja i njegova komunikacija. To je flert devojke koje je u vezi. Ja flertujem drugačije. Može ona priča da nije, ali to se vidi. Može ovim ljudima priča da nije, ali to se vidi. Dobro, okej. Može da se tumači kao flert. Ja da sam joj momak, ostavio bi je... Do sad 50 puta. Ja ne znam šta ti imaš od toga da ti dokažeš, ti bi sada najviše na svetu volao da ja ustanem ovdje i da kažem da se ti meni sviđa. Zato što laže. Ne sviđaš mi se. Pa ne sviđam, hvala Bogu. Nisi mi bio ni u glavi u tom trenutku u tom smislu. Evo, hoću da objasnim sve. Naravno, nisam ti bio u glavi ni kad su bile ni pive ni čokoladice. Evo, pusti me da objasnim sve. Dala sam mu to čokoladicu i to pivo. Nisam mislila da će se baš tako protumačiti. Taj dečko i tekako, samo me nemoj prekidati, pusti me da završim. Taj dečko je itekako spustio loptu sa mnom ovde. Ja sam nekako... Ja sam to pričala i juče, ja mislim, u stvari. Svaki put kada bi on želeo nešto da uradi ili napravi, on je ovako gledao u mene i tražio odobrenje od mene. To nije laž. Kunem se mojom majkom Slovenkom, da Bog da umrla. Pa klijela ti se i neki dan pa si lagala. Nisam želela da ovi ljudi ovde vide da sam uprimirio sa njim, jer su meni odgovarale stvari koje on tada radio. Bože, odgovaralo je kako je vrijeđamo. Odgovaralo mi... Ne to. Ajde, molim te, sjedni. Odgovarale su mi stvari koje si ti radio u tom trenutku. Onda si ti glupa. Ljudima. Evo neka bude da sam glupa. Da sam glupa. Pa jesu, ne može neka bude glupa. Evo jesam. I šta ću sad? Ne kapiram. Mene ovaj momak ne interesuje. Pa da nisam doživjela napad, jer ovi ljudi svaki put čekaju moju najmanju grešku, moj pogled. Ja ne znam kako to da objasnim. Ja kada prođem ovde, oni gledaju da li sam pogledala levo, da li sam pogledala desno, da li sam se uhvatila levom rukom za kvaku. Zašto je lagala dva dana? Ili desnom rukom za kvaku. Zašto? Da su me ostavili da kažem. To nije odgovor, meni je ljudi gledaju ovdje.
ali što se lagala, ja sam se osjetila ugroženo, uplašeno. Nisam htjela da, jer znam kako bi to ispalo ovde. Zbog čega se plašiš? Pa jeste istina, ja kažem, lagala sam, grešna sam i šta sad radim? Ali čega si se ti uplašila ako si navodno svesna da ništa nisi zgrešila i da nisi ništa lošo radila? Ja tebe ništa ne čujem od njih iza. A što je njoj odgovaralo da se ja igram s nekim drugim? Može li šta odgovoriti? Zbog čega nisi želala da priznaš da si lagala, ako si svesna da nisi pogrešila, da ništa loše nisi uradila i da si u potpunosti ispravna? Pa, htela sam da nastavim to svoje i to je to.